Vi ne možete i ne smete jesti slatko. Spacit ću. Belo brašno i testvo nikako. Mogu voće. Banane. Puno šećera. Devojko, vi sada izgledate ovako. A treba da izgledate ovako. Vidite taj struk. Šta lepa kobila. Tanka. Slušaj. Slušaj. Ko ste vi? Ja sam zapisničarka i čuvar drži me da ne pobegnem, znate. Zapisujem ja sve, pričajte. A joj dođete neki rod. Dođem. Ja sam, znate, majka ovog nilskog konja. Pa sad ja vidim odakle salo duva. Pa ona je kobila na vas? Šta kažeš? Kažem da je genetski. Slušajte me dobro. Vas dve morate pisati emotivni dnevnik. Svaki put kada poželite da jedete, morate zapisati zašto hoćete da jedete. Da li ste nestabilno emotivno ili ste krmače, to jest gladne. Postaću spisateljica. Zarađivat ću na svoje muke. I svaki put mi morate slati slike onoga što jedete. Ko ne pošalje slike ide u obor. Slušaj me sad dobro. Suvo ljago jedna. Ja ovde nisam došla da vređaš mene, da vređaš moje dete, da mi dete postane fotograf ili daleko bilo pisac, nego da od nje napravim uspešnu mršavu ženu. I da se nosiš u 3 lepe pizde materine. Mrš! Ajmo, ćero, majka te vodi na krempite.